Vidi da ti kažem nešto. I mene mnogo boli šta si ti došao da uradiš. I što si nam usrala živote. I afekat je bio i kraj priče. Rekla i gotovo. Ne može to da bude. Ja sam to uradila. Da smisliš šta ćeš da uradiš. Ćao, zdravo. Usrala naše živote sad. Nisam ja ništa usrala. To moraš da shvatiš. Koliko god ti htela, ne htela, shvatit ćeš jednoga dana. Kad budeš malo... Moj život. Ne, ne, ne. Je moj život, a ja sam se odrekla zbog tebe. Ja sam se odrekla. Mnogih stvari. I uključujući ovo, ja... ovu rečenicu zlo nisam zaslužila ni moja deca, ni moja majka, ni moja tetka. Da ne pričam dalje kako, da li smo se nas dve džapale, da li smo se nas dve svađale. A čekaj, a ti ne znaš šta, nemoj, ne kreći. Ne kreći. Mislim da ja krećem ovako, kažem, jednu rečenicu. Ti vrlo dobro znaš da je ona bolesna žena, znaš da sam godinu dana tebi... A šta, hoćeš da krenem ja da pričam? Tvoj odnos. Šta? Tvoj odnos. Pa kreni. Neću, nikada. Kreniš ja da kažem tvoj odnos sa tvojom majkom. Sa tvojim decom. Hoćeš tako? Ozbiljno. Hoćeš sa acom? Ti sad opet uključuješ reality ovdje. Ne, ti radiš to. Ne, ti ne kapiraš da... Nećeš da prihvatiš, pa to ti jebote. Pa ja nemam šta da prihvatim. Ovdje je rasprava oko ovoga. Tebe boli šta je rekla Slavica. Ne boli mene to. Da, boli mene. Boli me ta rečenica, jer ja to nisam zaslužio. Evo nisi zaslužila. Normalno da nisam zaslužila. Ne opusti bre. Kamere, bre. Ti to pričaš. Ma ti si, bre, u celoj toj priči šta će se kaže, kako će se kaže. Sram te bilo. Ti si mi, kada sam ti pisala, šta si mi napisao u pismu? Šta sam ti napisao? Pasker, tako, komande, Zvezdane. Da ti kažem jednu stvar. Šta pasker, komande? Neću da, samo da ti kažem jednu jedinu stvar. Radiš šta god hoćeš. Sve radiš šta hoćeš. Ne, ti radiš šta hoćeš. Nećeš da mi uskraćuješ pravo. Ko je? I da me praviš u zver prema tvojoj majci. Ne p***o jedna. Što radiš ovo? Prš bre tamo bre. Govna bre, sram vas bre bilo bre. Ali nije lepo ovo što ti... Ma šta bre nije lepo bre? Nije lepo ja sam mogu da te drkam i da ti kažem... A drkaj me bre, ma radi bre to, radi. Pa neću, ženo, ti si se... Ja sam monstrum, ja sam zlo. Ti, ali šta ja imam sa tim? Ti si to uradila. Zato što ti znaš da ja to nisam. A ti ja znam da nisam i ja sve što si ti rekla. I da si slagala sto stvari i moje osjećanja prema tebi. Nemoj da sereš, Ana. Pa ajde, budi realna. Osjećanja. Od vole tebe, sve, došla si mene. Ti ćeš da pričaš o odnosu prema mene. Ti si mene došla. Ti si došla. O tebe boli. Pa normalno, pa kako da me boli? Pa boli, boli. Pa šta boli, ja te ne diram. Pa ti ti mene u životu radio. Pa ja te nisam diro. Ti si mene razapeo. Nisam diro, Ana. Ti si meni s*** sve, bre. Nisam ti sve s*** zajedno, Ana. Što mi nisi dao 2017 da odem? Što mi nisi dao da živim? Što ti meni nisi dao 100 puta? Što mi nisi dao da živim? Kako ti nisam dao? Moj život! Moj život, bre! Pa koji? Sve si mi s***o! Šta imam? Šta si mi s***o? Šta imam? Pa šta imam? Pa šta imam? Šta imam? Zašto to ne imam? Pitam te, šta imam? Pitam ja tebe. Šta imam? Imaš djecu, imaš sve. Šta imam? Imaš roditelje, sestru, imaš sve. Šta imam pored toga? Pa šta ti treba? Gde si me doveo? Šta te treba? Dokle si me doveo? Ovo si sama sebe dovela. Ja te nisam doveo ovdje. Ne, pričam ti o zadruzi. No šta te doveo? Pričam ti o prezadruzi. Dobro. Dobro. I? Vidi da ti kažem. I do, i. Vidi da ti kažem. Evo, pogrešio sam. Ali šta ćeš da dobiješ s ovim? Šta je poenta? Pravdu, konačno! Koju pravdu? Moju! Pa zašta će ti pravda? Zašta će? Da okaciš o zid. Jer ćeš da jedeš sa tom pravdom. Ja tu mirnije da spavam. Dobro, okej. A ti dobro znaš koliko mene boli nepravda. Ali dobro. Ti to se daš. Igram se sebi. Ne igram se. Ti mlatiš mi sa pismima. Ma ne igram se. Vraćam ti kao što ti meni. Neka su se pomirili. Kunem ti se u život. Šta mi meni vraćaš, bre? Vraćam ti što si došla. Ja zaslužila meni da vraćam. Ja nisam zaslužila. Pa reci mi jednu ružnu stvar u moj našoj. Ana, Ana. Saslušaj me. Jednu mi reci stvar gde sam se ogrešila od tebe. Reci mi jednu u žlezi našoj. Gde sam ispala govno i smrad, molim te mi kaži. Kako misliš? Jednu stvar gde sam ispala govno i smrad prema tebi i ne čovjek. Molim te mi kaži. Neću kad pričaš ovo. Reci mi. Neću zato što si nisam. Oću reći ću. Molim te, molim te. Kad se smiriš. Oću reći ću to. Samo se smiri. Gde sam ja pogrešila kad ti ti upriče. Ili ću da kažem da nisi. Samo se smiri.
Samo ti mene poznaješ da. Kakva sam, bre. Reci mi, ne ali, sam ti se ogrešila ikada. Ana, od kad si ušla ovdje... Ne pričam u ulazku. Pa šta ja da radim? Pa šta ja da radim? Samo ti ljudskim. Pa što sam pričao? Pa što sam pričao sa sve? Pa što sam rekao da si kakva si? Zašto sam pričao... si? Zašto kad znaš koliko sam ti bila tu? Ali znam, Ana, ali ja radila si najgore... Ja sam ti ruke... Ajde, molite se smiri. Ali ja sam smiri. Ti ruke držala, brate, jesi. Jedina ja. Jesi. Ja sam sve uradila za tebe. Pa što si ovo radila? Pa što si radila ovo? Izdusi me i proga. Nema veze, ja sam gledao. A što ti? A što ti onda? I posle svega sam ti verovala. Ja ali što sam... ti? A što ti? A što ti? To je nepravda. Što ti? Ti si isto se borio za pravdu pa te bolelo. I bolelo i... Bimo sam... Pa ti znaš koji sam ja, brate, emotivac. A ja nisam. Tako ja proživljavam. A ja nisam emotivac. Sezdane. Pa ćeš da ti pokažem. Pusti to. Samo sebe. Pa pusti, ti si sad ovdje sve ti. Sad si ti sve ovdje, veruj mi. Pusti sebe. Veruj mi, ne razmišljaš Sezdane. Normalno. Sezdane! Pusti sebe. Ne razmišljaš normalno, kunem ti se. Skroz. Neka. Ne, aj polako, diš. Dobre, pusti polako. Sebe. Pa naravno. Kada ja pričam. Ajde. A ja. Aj, ajde, izvini, izvini, ajde. Ja. Nisam rekao ništa, puštam te, samo sam. Govorim da se smiriš. Samo nemoj da, ajde, evo, ajde. Ništa ja, evo, sve, evo, sklonim se. Samo diši, normalno je priča, normalno. Evo. Sazdane. Ajde. Ajde, polako. Slušaj me. Slušam te, Ana, evo, pričamo jedno. Ako sam zgrešila... Dobro. Bilo šta. Dobro. I nisam ti bila tu. Dobro. Ja te molim, trese mi se srce, tresu mi se ruke i nisam dobro. Žao mi je, ne mogu da te pravim, ja ne želiš. Ne, ni ne treba mi pa to. Dobro. Okay. Samo ti kažem da te nisam izdala nikada.